Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Istina koju su potrebni dokazi samo je pola istine. Želim vam dobrodošlicu na naše novo druženje. U ovoj emisiji pričamo o književnosti, lutkarstvu, domaćoj radinosti, vinu. Svi mi imamo dovoljno snage da izdržimo tuđe nevolje. Vreme je da naše 211. druženje počne. Dobrodošli. Heklane od tekstila, vunene. Šivenje, ručni radovi. Ko ima vino, ima i dobrog prijatelja. Mlad, talentovan pisac. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova. Brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Ja, veliki pozdrav za sve gledalce u ritmu Pazove od Crne Bisere. Poštovani gledalci, dobrodošli na naše novo druženje. Ja sam vaš novi domaćin, vidite kako imam lepu kapu, lepe crne oči, a imat ću uskoro jednu drugaricu koju ćete videti. Ali pre svega dobrodošlicu želim Vesni Ilić, lutke ručne izrade. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Ovo je sve vaših. Ruku delo, vidjet ćemo i ove ostale lutke. Kako se vaša lutkica? Moja je lutka Jana. Jana, dobro, šta smo rekli kako se mama? Žeks. Žeks. Kako ste birali? Od Željko. A, Željko, kako ste birali imena? Odnosno, svaka lutka ima svoje ime. Svaka ima svoje ime, da, pa ko u tom trenutku dece bio tu, kome se lutkica svidjela, onda smo po tom detetu obično i dali lutkici ime. Ta je dobila Žeks po momku kog ste malo pre upoznali, sinu moje koleginice. I tako, ova je dobila po komšinoj ćerki ime. Jeste vi jedno veliko dete koje stalno voli da se igra sa lutkama? Pa naravno, to se da videti. Sve je krenulo davno, pre 5 godina, činim se li tako, pa znam, jer je prvo krenula. Pre 5 godina smo otvorili radnju dugmence samo. To je inače pozamanterija koja prodaje igle, konce, vunice i sve druge materijale koje su potrebne za ručne radove. Sve moguće vrste ručnih radova. I onda, kako je to krenulo, beše da. Kada smo otvarali radnju, ja sam na nekom sajmu rukotvorina kupila neku malu pletenu lutkicu neke gospođe. Mislim, čak da je bilo u izlog. U izlog sam je stavila i naravno kogod je dolazi u radnju, prvo što je video je lutkicu. I onda su krenuli da se raspituju da li bi mogli da je dobiju, da je kupe, jako je uzorak. I onda je to tako malo po malo krenulo. Od naših šalova i kapa sa kojima smo prvo počeli za decu, da. Preraslo je u nešto drugo što se mnogo više traži, što se mnogo više prodaje. A to su ove lutkice koje vidite ovde kod vas. Kada su ideje u pitanju? Kada su ideje u pitanju? Kada heklate i radite? Pa ne znam, gledamo po internetu, pa šta nam se svidi nešto da probamo, pa šta nam se čini zanimljivo, šta se čini teško. Ne bežimo ni od onoga što je teško, jer to je u stvari najveći izazov napraviti šta znači ono što je teško. Pa recimo, evo ove lutke. To su takozvane Waldorf, ona je drugačija. One se dosta, dosta teško rade, traže puno vremena, strpljenja, tu je više tehnika, tu se i šije, mora da se lepo crta, da se veze. Često im pravimo i odevne predmete, znači ne samo šivenu garderobu, već i pletenu. Tako da, eto, krenuli smo i sa njima. One su, ja mislim, u ovom poslu najveći izazov. Najviše zaradi za decu,
Ali i odrasli vole da se igraju. Odrasli vole da se igraju i odrasli. Tako da najviše ih kupuju za decu, bar tako kažu sada. Šta bude kada odu kući. Gledaoci mogu da posete na Facebooku Lutkari Balkana, da se upoznaju sa vašim kolegama, sa vašim radom. Da, sa našim kolegama. Tu smo koleginice i ja napravile grupu Lutkari Balkana. Priključile su nam se, uglavnom su nam ženske članice u grupi. Muškarci nešto. Nešto nema ih, nema ih da se bave ili... Zapravo ima ih, ali su oni u drugom planu, znate, i za supruge, i za sestre, ili za nekog ko se sa njima zajedno bavi, a oni su tu kao pomoćno osoblje. I u grupi imamo žena i devojaka, pa boga mi za prostor cele bivše Jugoslavije. Radnja je na Bežanijskoj kosi? Da, radnja maloprodaje se nalazi na Bežanijskoj kosi, blizu pijace. Kod Nabežani i tu može svako da dođe. Da, koliko vam treba vremena da recimo se to ishekla, uradi? Što smo rekli, materijali su vunica, ali tako? Vunica, pamuk, tekstil, da. Treba, boga mi, ceo jedan dan, ali da se radi minimum 12 sati na njoj. Tako da neka dobra dva radna dana od 8 sati, otprilike, za jednu lutkicu. Mogu da se poruče putem Facebooka ili da se dođe u radnju? Mogu. Imamo i Facebook stranicu Dugmenci lutke ručne izrade. Onda naravno ili da se dođe u našu radnju. Dosta je pozorišta koji se bave lutkarstvom. Ima lutkarskih baš u Beogradu. Blizu nas je zapravo mesta gde ja živim. Lutkarsko pozorište Pinokio. Samo dobro, oni imaju veće lutke, drugačije lutke. Nadam se da ćemo jednog dana moći da pravimo lutke i za njih. Dobro, to je 4-5 godina. Postojite... Pa 4-5 godina postojimo, a sa lutkama se bavimo ovako zbiljnije nepunih godinu dana. Primećujem, samo su devojčice, on je jedan bata. Jedan bata, pa eto, mi smo nekako očekivali da će mnogo više da budu tražene lutkice za devojčice, da će se više prodavati. Međutim, traže se i lutkice i za dečake. I ovo je nešto interesantno, je tako? Hello Kitty. Pod nje je sve i krenulo, mogu da kažem. Možda prva lutkica koja je napravljena pre 4 godine je bila jedna od njih, Hello Kitty. Ona je tada bila jako popularna, bio je neki crtani za male devojčice. Nju su nam tražile. Prvo je nekako i bila po naručbi, koleginica je napravila sa slike. I onda smo krenule njih da pravimo. Boga mi nekih godinu dana samo njih. Dobro. I lepo su se prodavali. Žabac je ono to? Žabac, eto, to je neki bio mali eksperiment. Kako to može, da li to može. Bio je malo neobičan. Vidjela sam da ima tu nekog posla. Malo promenim, ajde uzmite i ovu drugu, da malo pokažemo i ove. Ta je Zorica. To je Zorica, da, crvena. A ova? Jeste imali prilike Zoricu da upoznate pa da je date lutku? Nismo. Mislim da bi se prijatno iznenađala žena. Asocijirala me, jer ona nju. Da. Jer trenutno sada radite, recimo, jeste ostvari nešto kod kuće da heklate ili imate običaj da stalno nešto, doduše, ja se nisam setio da ste malo poneli nešto pa da mi ovde malo iskeklate. Pa, joj, ne znam, ruke me baš ne slušaju. A, dobro. Pa nije to baš nije lako, vi stalno morate da ste... Pa stalno, uvijek imam nešto kod kuće, mi je mašina. Znači, ono što se radi mašinom, što se šije, to radim kod kuće. A u radnji, kada smo druga smena, tada ima manje posla i onda... Dobro, prvo pa je tako iskekla, pa onda se to spaja ili tako sa glavom. Da, spaja, pa se... Na kraju se dodaje kosa. Je li ovo dugme ili šta je? Dugmić, je li tako? Dugme je oko. Vunica, kosa, pamuk za pletenje, heklanje koristimo za telo. Možete li da živite od svog rada? Ne. To je dodatni posao. Znači, kada se spoje ova pozamanterija i ove lutke, to onda bude nešto. A inače, samo od jednog trenutno, teško. Konkurisat ćete, država je raspisala konkurs, ali tako? Da, sada su u toku konkursi za preduzeće, preduzetništvo, žene preduzetnice, pa ćemo pokušati. Nadam se ćemo dobiti nešto od tih mašina, pa da krenemo sa malo ozbiljnijom proizvodnjom. Pošto mi se čini da imamo tržište, mogli bi da dođemo do tržišta, ali nam trenutno baš fale mašine, a skupe su. Industrijske mašine, mašine za endlanje, trebalo bi par hiljada evra uložiti. Jedno što novo planirate da uvrstite, ne znam gdje smo, i on je interesantan. Da, to je amigurami tehnika, potiče iz Japana, gdje se kružno plete, hekla zapravo. I tako se dobijaju minijaturne figure životinja, kao i ljudi. Pa evo, i to je tehnika amigurami.
Znači, pa ne znam, probat ćemo sve što nađemo. Je to neka tehnika koja nije zastupljena kod nas ili je to nešto novo? Pa kod nas nešto kako kada vidim... Kada je heklanje u pitanju? Heklanje u pitanju... Od ovoga bi se moglo isklati nešto drugo, recimo to što vi imate na sceni naravno, ili tako nešto, naravno, odevni predmet. Naravno, zavese se heklaju, stolnjaci se heklaju, garderoba se hekla, lutkice se heklaju. Tako isto i što se pletenja tiče, od sad nemamo ništa pleteno. Evo, zapravo ovo je pleteno. Znači, može i garderoba, mogu ukrasni predmeti za kuću, domaćinstvo, igračke. Znači, sve može da se napravi. Ja sam hvala lepo što ste bili moja gošća. Hvala Nadam vama. Nadam se još lepim lutkama. Nadam se i ja. I da ih prodate i da nešto lepo i zaradite. Pa, nadam se. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Hvala puno. I zahvaljujem puno. Se na gostovanju. Sve najbolje. Žek si vaš. Žek si moj. Hvala lepo. Sve najbolje. Hvala vama, prijatno. Ja sam Bisenija Tereščenko, diplomirani slikar, magistar mozaika. Gledajte emisiju U ritmu pazove. Poštovani gledalci, nastavljamo dalje. Moja i vaša gošća Marija Tomašević iz Novog Sada. Dobro mi došli. Hvala, bolje vas našla. Jeste vi uvek vredni? Jel može čovek uvek da bude vredan, bez uvek. Obzira kakav je dan, kakvo je jutro, šta ga čeka tokom dana? Tako je, uvek. Vi ste penzionerka, yes. Na neki način ste bili naša koleginica, odnosno radili ste u radio televiziji Vojvodine, yes. Bili ste u administraciji tako. Pa kad se vratite kući jeste isto malo? Malo, kad klot, se stigne, klot, ono čisto, da. Da. Uvek klot farket ili? Nije. Nije? Nije. Evo, to je jedino što ne radimo od ručnog grada, znači štrikanje. Inače dobro, sve ostalo. Štrikanje je klot farket. Da, tako znam. Je. Eto, ja sam tako sad nešto je. Naučio. To je štrikanje, jes. Dobro, Mario, ovdje ste mi svašta nešto lepo doneli. Ali evo da kažemo da je ovo vaše ili tako, to je cveće koje pravite heklanje. Cveće i baletankice za bebice. To veličina, znači za pravu bebicu. Za pravu bebicu. Koje nema da se kupi, jel tako malo nema i onda sam došla na ideju. To može, lepo dobro, se to napravi. Je za devojčicu, ali pretpostavljam da ima nešto i belo, plavo. Ima i za dečake, ima patike starke, u originalu isto tako male, ovog puta dobro, nisam nešto donela. Nešto ste mi ovdje doneli, malo ste počeli da radite ili tako, šta će da, to je John, biti, a to će ipak biti za bebe. Da, za bebu. Dobro, vi slobodno radite, da vas kolege malo snime, a članica ste i udruženja kreativnih. Udruženja Ivana. Ivana, jeste. Koliko ima članova? Imamo 15 članova, to je dosta mlado udruženje, koje je tek 7 meseci, ali dobro smo se snašli i našli sa našom Ivanom. Ili ona je jako kreativna i lepo nas organizuje, jedno drugom pomažemo, sarađujemo. Članovi nam nisu samo iz Novog Sada, imamo iz Kikinde, imamo iz Subotice i dalje još širimo i pozivamo naravno sve ljude, kreativce koji se bave, tako je da dođu. To što imate ovog rada, taj lančić jeste i to sam... Jeste, to je moj rad. Isto, a ima i ovde još. Šta vam kažu kad vas vide i kad imate nešto od radova na sebi? Vam kažu da ti meni tako nešto napravite? Da, između ostalog i tako. Tako nabavljamo repromaterijal. Dobro, to možemo i sami da napravimo. Onaj ko zna recimo da hekla i da štrika, to je vrlo jednostavno. Iz hekla se taj krug i samo se ta vunica oko vrata. Ukrasi se, tako je. Šta sve ovdje imamo? Ovo je vas imamo, članova, nije samo vaše. I nije samo moje, to je pletena cipelica, slika, igračka, flaša, dekupaž, tehnikom urađena. To su dosta, članovi da, koji se dosta bave... raznovrsnih radova rade članovi. Znači, skoro da nemamo nešto da nije zastupljeno. Dobro, nalazite se u Kosteracina, u Kosteracina 13 u Novom Sadu, tamo nam je radionica i izložbeni prostor gde izlažemo svoje radove i razmenjujemo, pa ponekad nešto i prodamo. To, uglavnom, tamo se i okupljamo. Da pozovemo i... sve koji su, eto, i okolina Novog Sada. Tako da je okolina, jer kažem da imamo ste... članove i van Novog ćemo Sada. Zajedno biti, zajedno ste jači. Jeste, pa nekako tako smo se i našli. Svi kreativci, svi radimo po nešto, razmenjujemo iskustva, repromaterijal, sve. Gde se snalazite kada je baš repromaterijal? Pa, ima prodavnica specijalizovanih u Novom Sadu, gde se... Gde imamo pozamanterija, i popust, kao pozamanterija, koja tačno, je bila i pričala jeste, o tome. Imamo satrzanacu i... Kako vi to radite, hajde da vidimo. Ajde. Šta ćete, znači to će biti...
to će biti John od baletankice za bibicu. Pa jel hoće ove mlade majke da svoju kako decu ne? Ne oblače mogu... u to, ne da nije neka firmirana roba? Pa hoće, zato što ovaj originalno je i unikatno je. Nema dvoje istih, ja nikad ne napravim dvoje istih. Tako da, a nema veličine, ta veličina ne postoji za bebu koja je bukvalno od jednog dana. Treba dosta vremena, mislim, pa treba da izdvojite određeno vreme da biste nešto... Pa treba, a uvek se nađe vreme kad se hoće. Je li vas malo nekad da bole ruke, obzirom na ovo vreme? Još mi služe ruke. Tako je. Marija, hvala lepo što ste bili moja gošća. Pozivamo sve članove da nam se jave vama i nadam sigurno se da ćemo se u narednim emisijama lepo družiti. Naše udruženje je Kostracina 13. Čeka vas na naša Ivana. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pozdravljam sve članove lepo. Ivanu, njenog supruga, i zahvaljujem se što ste bili moja gošća. Hvala puno i vama. Hvala vama. Ostalanje prijatno. Dobar dan, ovo je Ritam Pazove, ja sam Ljubica Gojgić. Ove srede postavljam vam pitanje: da li ste se umorili od Branka Petrovića i da li je vreme da vođenje ove emisije preuzme neko drugi, na primer ja? Vino neguje, osvežava i uveseljava. Tim povodom moja vaša gošća Jasmina Dulka, vinarija Dulka iz Karlovaca. Dobro mi došli. Bolje vas našla. Vi ste četvrta generacija, vaša deca će biti peta generacija. Nije lako biti u vinogradu i raditi. Toliko posla uvek ima. Jeste, ima izuzetno mnogo posla. Jedni rade u vinogradu, drugi rade u pogonu, flaširanju, održavanju vinarije, vinskom turizmu. Dakle, to je jedan sveobuhvatan posao i naravno bavimo se mi pre svega kao porodica, ali imamo dosta radnika koji su zaposleni u vinariji. Lepa tradicija od 1920. godine. Jeste. Datira. Da, tada smo zvanično bili registrovani, obzirom da je bilo nekoliko porodica koje su bili liferanti, tako se to nekada zvalo. Dakle, tu je bilo nekoliko velikih porodica, Kostićevi, Smotrini, mi smo tada bili kooperanti njihovi. Oni su imali ogromne lagume, skupljali to vino, dorađivali ga, zatim su ga pakovali u bačve, bačve su se tovarile na lađe, lađe su putovali za Beč u to doba, tako da je to bio i najveći procvat Karlovaca u to doba. Zašto? Zato što su zapadni vinogradi bili pogođeni filokserom. To je jedan insekt koji potpuno ubija vinovu lozu. S obzirom da smo mi bili južnije, bliže Dunavu, Fruška gora, zaklonjeni, još uvek smo imali tada vinograde. Međutim, nije prošlo nekih 10 godina i nama se zadesilo isto, i to je bio jedan, da kažem, preokret u svetu vinogradarstva. Počeli su potpuno drugačije da se podižu vinogradi. Takozvana osnova je bila vitis vinifera, ko se razume. Dakle, počeli smo da pravimo preporišta, iz tih preporišta da pravimo kaleme, kalemi da idu u zemlju, i tako se iskorenio ovaj insekt filoksera, i danas se to proizvodi potpuno drugačije i još drugačije od onog doba. Sada imamo i laboratorije koje ubijaju viruse, i tako da bezvirusni materijal ulazi u zemlju. Da se malo vratimo u istoriju, tradicija porodice Dulka, to je špicnamer, tako bio? Jeste, stare karlovačke porodice su sve imale špicname kao i danas. Prosto se zna, ako imate samo prezime, onda niste baš samo iz Karlovaca, ali mislim da je to suština celog Srema. Dakle, svako ima neki nadimak. Mi smo dobili Dulka tako što je naš Askurđe došao iz Novog Sada, on se prezivao Dulka, došao je u Karlovce, i tako da su deca uvek nosila zvanično prezime Dragojlović i dodavalo se ono Dulka. I mi smo ponosni na taj špic name, zato što prosto nas obeležava. I kad kažete nekom dođete u Karlovce, gde je vinarija Dragojlović, niko nas ne pozna, ali kad kažete Dulka, onda to već nešto znači. Da mi malo predstavite vinariju. Naša vinarija ima dva pogona. Dakle, jedan se nalazi u centru Sremskih Karlovaca, pored muzeja, a drugi deo se nalazi pored kapele Mira. Dakle, mnogi su čuli za kapelu Mira, tamo je sklopljen čuveni karlovački mir 1699. godine.
Mi se nalazimo vidimo baš... Vidimo sa puta, ali tako ona se jeste, vidi sa puta. Obnovljena je, u stvari, renovirana je. Jeste, ali se vidi sa našeg gornjeg dvorišta. Dakle, naši lagumi su ukopani. Tako da kad se popnemo na jednu terasicu od zemlje, pošto su dole lagumi, onda mi vidimo kapelu Miru, pričamo o njoj, uglavnom turisti kad dođu vole da je vide, pa onda neki kada sve ispričamo o tome požele i da odu tamo. Dakle, taj drugi deo, odnosno druga vinarija po starosti, ali prva po godinama, je nekada pripadala jednoj švapskoj porodici. Dakle, kuća ima preko 150 godina i mi smo 2006. otpočeli, kada smo je otkupili, otpočeli njenu rekonstrukciju. Od starog smo pravili staro i to zaista sad je jako lepo, bar meni, a i mnogima dobre, koji su došli. Dobre mi se ono sanke i klavir je tamo. Jeste, dakle, postoji jedan mali muzej, stara vojvođanska kuća, kako se nekad živjelo, postoji jedno staro kupatilo, jedna spavaća soba u jungin stilu. Dakle, vrlo interesantno i postoje dva laguma i jedan podrum ispod cele kuće. Dakle, zaista vrlo interesantno, tu se ne živi, prosto to je samo jedan prostor gde primamo turiste, gde prezentujemo vina, držimo kratke prezentacije o svakom vinu po nešto. Nekad tu bude i tamburaša, zabave, dakle, baš sve ono što ide uz vino. Pored vina pravite rakiju? Da, pravimo, proizvodimo i rakiju, dakle imamo dosta voća, imamo preko 20 hektara jabuka, uglavnom je to najviše jabukovače, lozovače od onog stonog grožđa koje ne prerađujemo, pravimo rakiju. Sestra i zet imaju voćnjake kajsija, bresaka, krušaka, dakle sve ono što ostane, što nije konzumno, dakle što ne prima hladnjača, to se peče rakija i mogu vam reći da lepo ide. Što nam preporučujete da probamo? Kada je vino u pitanju i rakija kada je u pitanju ili sve da probamo pomalo? Pa mi tako radimo. Kada dođete u vinski turizam, onda sve probate pomalo. Prosto krećemo tako... Da nam ne bude malo puno. ne. Dakle, kreće se obično od italijanskog rizlinga. S obzirom da je to već toliko prihvaćena sorta na Fruškoj gori, to se sipa zaista malo u tu jednu balon čašu, sipa se otprilike nekih 1 cm. Nakon toga uvek se služi sir, pogača, masline, pa se onda malo napravi neka kratka pauzica, onda idemo sa Chardonnayom, Sauvignonom, Merlom, Cabernet Sauvignonom. Dakle, bude vrlo interesantno, završamo svakako sa Bermetom, jer to je naš zaštićeni proizvod, dakle imamo crveni i beli Bermet i uglavnom su turisti oduševljeni i niko, uvek imamo veliku prednost, niko ne dođe neraspoložen tamo, a odlazi još raspoloženiji. Postoji vinska kuća, postoji i vinoteka. Da, postoji vinoteka u Novom Sadu već dugo godina. Ljudi su naučili tamo, postoji od, ja mislim, 2000. ili 2001. godine. Uglavnom mušterije koje žure ne stignu u Karlovce, onda im je tamo bliže. Sve je isto kao kad dođete u podrum, iste su i cene. I tako da radimo na tri fronte, uglavnom što se tiče prodaje. Naravno, to su brojni restorani, veleprodaje, maloprodaje. Stižemo sve. Gledalci mogu da posete vaš sajt, Facebook stranicu. Jeste, trudimo se da ažuriramo Facebook stranicu, ne baš nešto aktivno, uvijek ima nešto više slika koje ostanu u telefonima i fotoaparatima. Ima puno posla, tako da nikad dovoljno vremena. To je suština našeg. Jer se možda planira neka nova vrsta? Što se tiče vrsta vina. Vina, konkretno sada ne. Posadili smo novi vinograd ovo proleće, Chardonnay. Dakle, to je sorta koja nama u našoj vinariji ubedljivo najbolje ide. Ali ono što planiramo u budućnosti, to je svakako neka autohtona sorta. To ćemo zajednički sa našim poljoprivrednim fakultetom u Novom Sadu dogovoriti šta bi to bilo najbolje da se posadi u ovom momentu. Dakle, mi smo imali tu jedan presek 2000. godine kada smo imali puno autohtonih sorti i
naši ljudi su prosto bili zasićeni tih autohtonih sorti. Kad god su dolazili kod nas, su stalno pitali, jao, šta imate strano? Nemamo ništa strano, tada smo imali župljanku, rizling koji je standardan. I onda se desilo da smo te vinograde vadili i sadili nove, sadili Cabernet, Sauvignone, Merlot i tako dalje. A sada opet imamo drugi problem. Dakle, dolaze stranci i pitaju, šta imate autohtono, pošto njima dosta Merlot, Cabernet, Sauvignona sad. To njima Coca-Cola, prosto hoće nešto naš. E onda od svega toga našeg najviše uzmu Bermet, to im se najviše sviđa jer je potpuno drugačije, nemaju te to da kupe u inostranstvu, ali zaista treba poraditi na tome da se sade naše sorte i naši stručnjaci rade na tome da se te sorte da budu potpuno autohtone, jer ako pričamo o sortama koje su rađene kod nas na Poljoprivrednom fakultetu, tu uvek imate jednog stranog roditelja. Imate da li je to otac ili majka, ako da sad ne ulazim u, na primer, Sila, Liza, tu uvek imate nešto mešano, da li je sivi burgundac u pitanju ili je beli burgundac ili je Sauvignon, kao i probus kojem je otac Cabernet Sauvignon, i onda ne možemo da dobijemo zaštitu. E sada prokupac je u toj priči da je dorađen, da je u Rauschedu u Italiji urađen, tako da će verovatno doći sa jednom potpuno novom klonskom selekcijom. Zašto? Zato što naš prokupac nije uspeo da dosegne onaj šećer koji je potreban da bi vino imalo i jednu kvalitetnu notu. Znate, ako ne može da izgura bar 20% šećera, onda on ne može ni da opstane. Dakle, to su ona vina koja u proleće procvetaju, uhvati se birst i onda pravimo vinsko sirće. A mi to nećemo, hoćemo da imamo vina koja se flaširaju, koja dugo mogu da stoje u boci i da prosto, ako imamo takvo podneblje koje je ušlo u vrh podneblja na svetu, onda moramo imati takva vina. Kažu da vino ima toliko hemijskih jedinjenja da se smatra složenijim od seruma krvi. Jeste možda znali za taj podatak? Pa nisam znala. Eto sad znate. Preporuku da probamo vaša vina i rakiju i ako ne, bar da dođemo do Karlovaca i da se uverimo u sve ovo što ste pričali. Pa ja mislim da treba da dođete zato što je vinski turizam jedan od vidova turizma koji je protekli godina imao više posetilaca nego klasičan turizam. Dakle, sve je više ljudi koji dolaze do vinskog turizma i na licu mesta probaju vina. Dakle, to je prava priča i posebno u potpuno drugačijem ambijentu nego što je to neki restoran ili neka večerica sa prijateljima. Mislim da prvo treba dođete kod nas, da se informišete o vinima i onda da možete i da pričate o tim vinima, o čašama, o tome kako treba piti, šta je karakteristika određene sorte, a šta nije, da li je to zaista Cabernet Sauvignon ili nije, ili Sauvignon ili Bermet. Tako da, to je jedna kratka obukica koja ide uz, naravno, lepe gutlje, tako da mi to objedinimo i sve bude jako lepo. U to ime u zdravlje. Prijatelji naši ljudi vas pozdravljaju. Hvala vam puno. A ja ću vama pokloniti onda jedan Bermet. Nekada je bio crni, po današnjem zakonu je crveni, ali bez obzira kako se zove, ima jedan jako lep ukus. Hvala lepo. Molim, prijatno. Gledate emisiju Ritam Pazove. Ja sam Milan Kalinić i puno vas pozdravljam. Zapitamo li se mi, deca ovog veka, šta nam je danas ostalo od Dušana Vasiljeva? Postavimo li sebi pitanje kad naletimo na neku slučajnu stranicu sa njegovom pesmom, šta to ima još što nismo iščitali kod njega? I da li nam se nekad ne čini da nismo dovoljno pažljivi prema svojoj književnoj baštini? Jer biti pažljiv prema svojoj prošlosti znači biti obziran prema sebi u sadašnjosti, znači sačuvati sebe za budućnost. Ne, u više navrata i na više načina nismo bili pažljivi prema liku i delu Dušana Vasiljeva. Njegova književna sudbina je kao priča Pavela Isakovića o odlasku u Rusiju, kao kako se svaki ideal jedan po jedan urušio. Razlozi su spoljašnji, ali i unutrašnji. Viktor Škorić, poštovani gledalci, moj vaš gost, Novo Miloševo. Tako da, dobro sam rekao. Dobro mi došao. Hvala na pozivu i na gostovanju. Ovo je druga
tvoja knjiga. Da se prisetimo prve. Prva knjiga je u stvari knjiga priča. Imam 8 priča, a ova druga knjiga je u stvari studija o pesniku Dušanu Vasiljevu i ima 8 eseja. Zašto baš taj pesnik? Zašto Dušan Vasiljev? Jedan od ličnih ovako razloga je što sam ja bio učenik jedine gimnazije u Srbiji koja nosi naziv Dušana Vasiljeva, to je Kikinska gimnazija. A sa druge strane, ponovo sam se podrobnije upoznao sa njegovim stvaralaštvom na fakultetu. Ja sam inače studirao srpsku književnost i jezik. Dobro, i završio. I završio, da. Nadamo se i poslu. Nadamo se. Zaposlenju. Da, nadamo se uskoro. Tako da, eto, to je bila ta veza koja me je dovela ponovo do Dušana Vasiljeva i shvatio sam da u stvari mogu nešto novo i drugačije da kažem o njemu. Dobro, koji izdavač? Ova knjiga je u stvari spoj mog mesta i mesta koje su vezane za mene. Dakle, Banatski kulturni centar iz Novog Miloševa, Kikinska gimnazija Dušan Vasiljev i Narodna biblioteka Novi Bečej, budući da Novo Miloševo pripada opštini Novi Bečej. Dobro, bila je lepa promocija. Bilo je do sad nekoliko promocija, Kikinda je imala svoju i Novi Sad je imao i bila je čak u Čeneju jedna promocija. Kad smo kod Čeneja? Bio si u Čeneju. Da, Čeneja, inače to je u Rumuniji, postoji Čeneji blizu Novog Sada, ove je u Rumuniji. Zanimljivo je to što tu postoji jedna značajna srpska manjina i oni organizuju dane Dušana Vasiljeva. Zašto Čeneji? Zato što je Vasiljev poslednje 4 godine svog života proveo tamo kao učitelj. I evo, 100 godina nakon toga oni i dalje imaju očuvano to sećanje na svog učitelja. Rekli smo 8 priča, ali tako? 8 priča, a ovde 8 eseja. U stvari, bavio sam se prvenstveno njegovom poezijom, ali tu postoji kontekst istorijski, pa postoje jedan esej o njegovim pričama, pa ovo što sam čitao je između ostalog da ja razmatram sudbinu stvaralaštva Dušana Vasiljeva. Dakle, šta je ono što je danas 100 godina, 90 godina ostalo nakon njega? Šta čitaš devojci? Eseje ili prozu ili poeziju? Pa to je više poeziju, ali i drugih pisaca svoje ne bih čitao. Da čujem još nešto. Za kraj? Evo, za kraj ćemo... Dakle, neku vrstu zaključka ove knjige. Nakon 100 godina od epohalnog događaja Prvog svetskog rata, počeli smo da ispitujemo našu književnost ne kao pojave koje su imale svoje efemerne bljeske, nego kao trajne vrednosti. 100 godina od Velikog rata i 90 godina od smrti Dušana Vasiljeva čine nam se kao dovoljna vremenska distanca da priležnije pristupimo ovom pesniku, avangardnom stvaraocu ekspresionističkog usmjerenja. Nadajmo se da možemo očekivati da ćemo u skorijoj budućnosti imati možda blagu izmenjenu sliku našeg kanona, jer književni kanoni, večna znatiželja pisaca i kritičara, podležu vremenu i da će u njemu svoje mesto naći i Dušan Vasiljev, onaj kojeg ćemo upoznati izvan triju kanonizovanih pesama Čovjek peva posle rata, Domovina i Plač matere čovjekova. Bez obzira što si završio fakultet i dalje pišeš, jel možemo da očekujemo treću knjigu da bude nešto slično ili možda planiraš neko iznenađenje? Planiram nešto veliko, a to je roman, jer evo vidite, prva knjiga je knjiga priča, druga knjiga je studija. Vreme da se ponovo vratim svom pozivu, a to je proza. Kako možemo da dođemo do tvoje knjige? Putem Facebooka, tvoje stranice? Putem Facebooka, da, možete kontaktirati mene, a možete i mog izdavača Banatski kulturni centar. Da li još neko, za još nekog izdaju Banatski kulturni centar ili samo ti? Možete u stvari da nađete i u knjižarama Delfi i Solarisu u Novom Sadu. Znam sigurno da oni imaju ove primjerke ovih knjiga. A za ostalo ne mogu da garantujem, ali uglavnom, eto, može. Hvala lepo što si bio moj gost. Kada bude Svetoslav gledao roman, da budeš opet sa nama, hvala, da se družimo. Hvala, ja ću vama pokloniti ovu knjigu, hvala, a ova dva primjerka vašim gledalcima. Hvala lepo. Hvala i vama. Gledate Ritam grada, EPP. Najsavremenija dijagnostika, terapija i praćenje vida i oboljenja oka. Najnovije kolekcije optičkih i sunčanih ramova.
brza i kvalitetna ugradnja i povoljne cene, uz kontrolne preglede. Proširite vaše vidike. Dr. Nada Indžić, vrhunski stručnjak oftalmologije. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Nedostatak samopouzdanja je poput voženja s podignutom ručnom kočnicom. Hvala što ste ove srede bili sa nama. Gledamo se 15. juna u isto vreme, na istom mestu, ali sa novim temama i gostima. Ima istina u koje nije dobro verovati. Doviđenja za 7 dana. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.